Korona se malo primirila, onda su počeli politički i drugi problemi po svetu. Da li može korona sve ponovo da smiri? Ovog jutra o najvažnijim globalnim temama i balkanskim pričam sa urednicom rubrike Svet i Balkan u dnevnom listu Alo, Marijom Jakob. Marija, dobro jutro. Hvala mnogo što ste tu. Ovo je, nažalost, vaše vreme, jer vi pratite situaciju od vakcinacije u svetu preko Tetova pa sve do Afganistana. Šta se u stvari juče desilo u Makedoniji? Pa, ovoliko informacija koliko imamo, a to je da se još ne zna tačan uzrok eksplozije koja je prouzrokovala požar u kojima je, nažalost, izgubilo 14 život, COVID pacijenata život, tako. Stvari u tome što očigledno da se takve stvari dešavaju, da to se nedavno desilo i u Rusiji, to se nedavno dogodilo i mislim da i u Kini bio jedan problem takav. Očigledno, pretpostavljaju da je eksplodirao boca sa kiseonikom. Da li se zaista to dogodilo ili nije, to utvrdit će istraga, ali u svakom slučaju slike iz Tetova su strašne. Ljudi su, ovi koji su preživali, ima tu i povređenih. U svakom slučaju saznaće se šta se tačno dogodilo kako bi to moglo da pomogne u buduće drugim COVID bolnicama koje su napravljene. Znači, nije to COVID bolnica koja... Da, ovo je neki polumontažni objekat, nešto kao barak ili kontejner, nismo dobro do kraja razumeli, uglavnom upućenje... Upravo to je problem današnjice. Vi imate toliko pacijenta da ne možete da ih smestite u standardne, već postojeće kapacitete bolničke i onda morate da pribegnete da sale za fizičko pretvarate u COVID bolnice i to naravno nije adekvatna gradnja za tako nešto. I sigurno tu može doći do nekih problema. Ali nije neuobičajeno. Kako se korona primirila, tako je globalno počelo da se otvara mnogo problema i pa ne baš ratišta, nemamo ni jedno, čini mi se, aktivno ratište, ali taj problem sa Afganistanom, o kojem ćemo posebno da pričamo, je krenuo i još nekoliko žarišta. Kakva je globalna slika korone uopšte? Dakle, mi imamo sada činjenicu da se zemlje opet zatvaraju, tako? Šta kažu vaši izvori? Da, dešava se, ono što se dešava kod nas, dešava se svuda u svetu. Znači, prosto postoji taj neki kao sled. U nekim zemljama ona sada broj obolelih opada, u nekima raste i to drastično raste, ali ako će možda je upravo došlo vreme da bude više, mnogo više bolesnih koji će imati slabiju kliničku sliku. Što možda i nije loše da to bude kao neka vrsta gripa, ali u svakom slučaju mi treba da uradimo sve ono što možemo, a da se zaštitimo. I da zaštitimo sebe i da zaštitimo druge. Ako je potrebno da nosimo masku u prevozu, treba da nosimo masku u prevozu. I to ne samo zbog korone, nego zbog nas i zbog drugih. I zbog drugih bolesti. Evo, kad ste čuli da je neko dobio grip ili neku običnu bolest, vrlo retko sada. Jako dugo nema toga, da. Su te mere zaštite dovele do toga da ne prenosimo druge zarazne bolesti. Znači, do nas je da uradimo ono što možemo. A upravo to je da nosimo masku, da... Ja nisam za tu socijalnu distancu, ne volim. Da sam baš distancirana od ljudi koje volim i koji su mi dragi i koje treba da viđem. Ali, jel nosite masku? Nosim masku. Jeste vakcinisani? Jesam. I vakcinisam i čak sam... I pored svega toga sam uspela da se zarazim. Doduše, imala sam neku slabiju kliničku sliku zato što sam bila vakcinisana prvom dozom, bar sam i tako objasnila. Ali i moj imunos sistem je dobar, tako da to je opet individualna stvar. Je li Pfizer? Pfizer. Da, slično je bilo i moje iskustvo. Dakle, prva doza je onda relativno slaba klinička slika, onda čekate da se vakcinišete. Ali su tu bile neke druge posledice, recimo imala sam problema sa D-dimerom, pa sam morala da pijem neke tablete za razređivanje krvi, pa sad stalo imam neke modrice zbog toga. Znači, nije to tako jednostavno kao što vam se čini. Uopšte nije jednostavno, da. Kratak dah, humor, to ostaje jako dugo. Pa ja nisam imala nešto mnogo problema sa tim. Da, valjda nisam. Svako dobije po nešto. Svako dobije po nešto, da. Niko nema sve, ali niko nije bez njega. Ali u mojoj blizini postoje ljudi koji su imali baš lošu kliničku sliku, jedva su preživjeli i to nije nimalo prijatno slušati, verite mi. Šta su oni tamo? Oni su preživjeli, a šta je sa onima koji nisu? Da. Ja ne volim da pričam o stvarima za koje nisu stručni sa ljudima koji su ostrašćeni. Dakle, ako ćemo o koroni, onda to mora da bude ili neko ko je preživeo ili neko ko je bio u toj famoznoj zloglasnoj crvenoj zoni ili da je makar lekar koji na tome radi. Dakle, sva ova teoretisanja i deljenja statusa sa Facebooka su ponižavajuća za nas kao misleće biće. Ali treba budemo svesni da ta bolest postoji i da se njom treba da naučimo da živimo. Naravno, naravno. Mi ćemo, vrlo brzo će nam se javiti iz Kine, odakle je sve krenulo, Bogdan Obradović, naš čuveni teniski trener, pa ćemo sa njim malo i na tu temu. Umeđu vremenu, američki predsjednik Joe Biden je izdao jedan dekret prema kojem svaka firma koja ima više od 100 radnika moraće ili da ih vakciniše sve ili da ovi koji nisu vakcinisani jednom nedeljno rade
testiranje, i to PCR testiranje, na koronavirus. Je li Amerika najoštrija sa merama? Šta kažu vaši podaci? Naravno da nije. I Francuska je opet zaoštrila mere. U mnogim zemljama, Novi Zeland je recimo zatvorio potpuno zemlju. Oni su uspeli da drže pod kontrolom prilično dugo, ali evo sada su opet, sada se i tamo pojavio i broj zaraženih, novi broj obolelih, a i imaju nekoliko smrtnih slučajeva. Što će reći da u suštini ne možete da sprečite virus da kruži, ali možete da učinite nešto. Sad, da li je to rigorozno zatvaranje ili su samo mere? Kad bi svako od nas vodio računa, možda ne bi ni bilo potrebe ni za kakvim zatvaranjem nigde, ali to je već pitanje. Da. Juče je policija u Beogradu privela, odnosno sprovela do prihvatnog centra 84 imigranta. Mnogi od njih nemaju dokumenta, pretpostavlja su da su neki iz Afganistana. Imamo li neke nove informacije u vezi s Afganistanom? Da li se tamo situacija smiruje? Krenuli su neki avioni? Neke zemlje žele diplomatske odnose da obnove ili intenziviraju sa tom novom vlašću u Afganistanu? Šta se događa, Marija? Ja ne verujem da se smirilo. Mislim da samo mi smo se navikli na tu priču. To jest, kada se sve to tamo dogodilo, svi mediji na svetu, pa i naši su izveštavali o svemu tom i mnogo se više pažnje poklanjalo tom delu sveta. Kao na ovom događaju, da. Jeste, međutim, sada sve to nekako, ne mogu kažem da se sleže, ali tim ljudima sigurno nije ništa lakše ni prvog, ni danas, posle toliko dana, kako su talibani preuzeli vlast, ali stvari u tome što očigledno da nije isto kao što je bilo pre 20 godina. Neke stvari su se promenile. Pa evo, imate sada primere da su žene Afganistana se organizovali i protestovali, što je pokazalo ipak da su ovih 20 godina možda na neki način se, možda ružno da kažemo, ne volim da koristim te reči, ali osvestile su se i shvatile su da možda mogu nešto i one da preduzmu. Slika koja je obišla svet je žena koja sa flašicom vode stoji ispred vojnika koji uperio pušku u nju i koja ga mirno posmatra. Upravo to je slika, to je današnja možda slika Afganistana. Možda će na taj miran način uspeti da dođu do nekih svojih prava. Mi smo ove slike dobili od policije, od ministarstva unutrašnjih poslova. Ovo su migranti u Beogradu. Mnogi nam se građani javljaju i žale da su negde kod njih u kraju prošli, došli, da su u nekom stanu, nelegalno, u nekoj napuštenoj zgradi. Dakle, mi de facto ne znamo ko su ovi ljudi, momci, ne ljudi, isključivo mladići. I svi kao da su, kako bismo rekli, isto su obučeni, isto izgledaju, isto se ponašaju. To je jedna, čini mi se, već neka vrsta organizovanog dolaska ili prolaska kroz Srbiju. Ne da se meni čini, nego to se vidi. Dobro, pomenuli smo malo čas američkog predsjednika Josefa Bajdena, koji se čini se ne snalazi dobro u svim segmentima svoje vlasti. Sutra će Amerika da se na 20. godišnjicu okupi oko sećanja na, kako to da kažem, rušenje, na teroristički napad, na bombaški napad. Ne znam ni kako da definišemo tu jezivu tragediju koju smo svi gledali na televiziji 11. septembra 2001. godine. Kako će ALO pokriti ovaj događaj? Šta pratite i šta otkrivate u stvari? Naši čitaoci će moći da pročitaju nekoliko stvari koje su čak i meni bile zanimljive kada smo raspravljali o tome. Nove i posle 20 godina ima novih podataka. Možda nije novo, ali je zanimljivo podsjetiti se neki stvari. Mnogo se pisalo o tome. Znači, svi znamo šta se dogodilo toga dana i se moram priznati kad sam shvatila da 20 godina nisam mogla da vjerujem. Čini mi se kao da je bilo juče, se o tome dosta priča. I činjenica da slika sveta nakon toga više nije nikada ostala ista. Shvatili ste da u bilo kojem kutku sveta možete da budete ugroženi, da svuda postoji ta pretnja od terorizma. I to je ono što je strašno, da se ne osjećate sigurno baš apsolutno nigde. To je jedno. A drugo, recimo, imat ćemo priču o Maji, podsjetit ćemo u stvari na Maju, na analitičarku CIA koja je 10 godina kopala i uspela da pronađe gde se nalazi Bin Laden. O tome je snimljeni film koji je dobio Oscar i tako. Tako da, recimo, ta priča je, bar meni, bila zanimljiva. Onda imamo i tekst o agentu FBI-a koji je tvrdio kako mozak čitave te operacije nije bio Bin Laden, nego jedan drugi čovjek koga je on jurio 10 godina, ako ne i više. Uglavnom, otišao je u penziju, razočaran što nije uspeo da ga pronađe. To je, recimo, jedna od tih zanimljivih teorija, šta se stvarno desilo. U stvari, mi nikad nećemo saznati šta se stvarno desilo, nego možemo da imamo samo, možda jednog dana kad se otvore neke. Jer i u samoj Americi postoje te, kako bismo rekli, dvostruke teorije, zavere. Neki su podaci prosto sumnjivi sa tim šta se desilo, ali mrtve ljude više niko neće vratiti. To je više 3000 ljudi koji su stradali uglavnom na svojim radnim mestima. Marija, mnogo hvala. Vidimo se uskoro ponovo. Dakle,
E da, Crna Gora, to vas nisam pitala, to sada dođe kao balkanska, odnosno regionalna tema. Vi najavljujete da muslimani odbijaju da čuvaju patrijarha. Još jedan, to je potpuno regularan crkveni obred, će se dešavati u Beranama 26. To je samo 3 nedelje nakon ovih užasnih incidenata i pretnji patrijarhu Porfiriju na Cetinju. Šta ovo sad znači? Je li ovo nova najava? Tu postoje dva problema, onako kako ih ja vidim. A to je jedan je, s jedne strane imamo priču o tome otvorenom Balkanu, o tome da treba da se ujedinimo, da brišemo granice, da ljudi mogu ponovo da sarađuju, da im pružimo mogućnost da zarade, da se druže u krajnjem slučaju, da ta neka vrsta zajedništva ponovo... Pa na Cetinju su se baš podružili. Upravo, ali s druge strane imamo to da u jednom delu tog našeg Balkana i dalje se dešavaju iste stvari. A to je da neko pokušava da napravi razdor tamo da ga u suštini ne bi trebalo da bude. A s druge strane, ovo sad pričamo upravo o tom događaju gde su neki od pripadnika policije odbili da rade svoj posao. Ja sam iz vojničke porodice i za mene tako nešto nezamislivo. Znači, uvek se znalo da vojnici i policajci moraju da rade svoj posao. Znači, tu ne možete da imate nikakvo opredeljenje. Onog momenta kada ste položili zakletvu ili kada ste prihvatili da budete deo ili policije ili vojske, vaši stavovi u tom slučaju treba da budu takvi da vi radite ono za što ste se opredelili. Tako je, da. Za što ste plaćeni, naravno. Jes. Mnogo hvala za gostovanje i hvala za razjašnjenje nekih važnih tema. Marija Jakob, urednica rubrika Balkan i svet u dnevnom listu Alo.